blagodat. Čestitamo! Čestitamo! Hvala puno. Kako su pogani bili? Veljko! Moment, hvala vam! Sad ćemo da vidimo, idemo da vidimo spavala. Videli smo da je porođaj prošao odlično. Bogu hvala, da, sve super. Kakav je osjećaj? Ja sam još uvek uzbuđena. Da, kakav je osjećaj? Treći put bak. Najlepši na svetu, najlepši na svetu. Bebac je kućav, meden, sladak, trofna. Videla sam fotografiju. Da li braća znaju da im uskoro dolazi bebica još jednom kuću? Okrstanje Bebiron još uvek, ne zna, da, da. Nema svesta tome. Željko zna i raduje se. Kada je sve spremno za još jednu bebu? O, polako. Da se snajka odmori, da se oporavi. Nek su živi i zdravi, to su naravno odluke koje su na njima, ali u svakom slučaju treba je pauza. Da li ste učestvovali u biranju imena? Naravno da ne. Zašto ne? Niste želeli? Pa to su njihova deca i oni trebaju da biraju imena. Ja sam za svoju birala, sa svojim mužem. Čestitke stižu, vidimo. Da, stižu. Hvala vam puno. Idem da vidim stajku. Hvala. Jesi odradila? Kako je? Kako je da? Dobro, hvala. Na koga liči beba? Raznatovića. Pali mikro. Nema veze. Snimi samo, jebeš. Na koga liči beba? Jela, kako je Bogdana? Ajde da vas pitam. Kako se osjeća? Evo, ona za dve godine dva puta trudna. Super je. Super. Sve, hvala Bogu, u najboljem redu. A na koga liči beba? Pa na samog sebe sad, on treba. Da, ona jedan pogled. Jeste se sveli gore sa Cecom? Jesmo. I šta je rekla Ceca? Moram da vam kažem, Veljko komentar kaže, baš je pravi Ražnatović. Pa dobro, menjaju se oni. Ma da. Čestitamo. Da li ste se čuli s Bogdanom? E, sad ćemo da se čujemo. Jeste uzbuđeni, imali uzbuđenja? Ne ima.